došli u šesti dan u Raditona. Je li to istina? Jeste. Dobrodošli u šesti dan u Raditona. Sad je skoro 12 i današnji dan će da mi bude malo drugačiji zato što izlazim napolje. Da, da, preko dana. Izlazim, idem da se vidim s drugaricom. Em se nismo vidjeli za 100 godina. Em, šta? Em, ćemo da se šetamo, što ja u suštini ne priznajem uopšte kao nešto što bi trebalo da se radi. Ali nema veze, ajde da probamo nešto novo. Nisam izvukla ciljeve za danas, to ću raditi malo kasnije, još moram i da montiram vlog od juče da vam objavim, ali javit ću se malo kasnije, idem da budem luda i neobuzdana i da se šetam. Izađem da se prošetam, prvi put da se šetam i padne grad. Ćao, sad je 5:30, tek se sad javljam. Do malo pre sam bila u gradu sa drugaricom, šetala, bio je grad, kao što ste mogli da vidite. I spremila sam sad ručak, o, vruće, piletina i pečurke. Htjela sam da ubacim i testeninu tu, ali sam zaboravila. Ali mislim da će ovako biti okej. 5:30 je, ja ću da jedem sada i onda kada budem jela, ću da vidim šta ću da radim sa današnjim danom, jer osim što sam uživala, što nije ništa loše, ništa sa svog spiska nisam uradila. Vidimo se kasnije. Sa ponosom izjavljujem da danas prvi dan od svih vlogova i svih dana kada sam snimala da nisam imala problema sa prebacivanjem materijala. To je zaista čudovito, to je zaista fantastično i nadam se da to ne znači da sam sada urekla nešto drugo. Idem da izmontiram, 20 do 7 je, još uvijek nisam objavila vlog od juče. I onda kad to završim ću da se javim da vidim šta ćemo dalje da radimo zajedno, da smislimo jer u ovome smo zajedno. Eksportuje se video i ja sam zaboravila da sam se ja danas ponovila. Ja sam danas bila u šopingu i sve sam zaboravila šta sam kupila. Znači, rumenilo koje želim da kupim već stotinama godina, koje mi je prvi put poklonila koleginica Dragana u narandžastoj boji, inače mi u životu ne bi palo na pamet da kupim narandžasto rumenilo, ali meni super stoji. Nije narandžasto, terakota. Terakota. Ponovila sam se, ne mogu više ovo roze, meni to roze ne stoji. Jo, ja sam kupila lak za nokte. Trendy tap, ja sad kao beauty blogerka ovo vama pričam, razumeš? Ovo je mat, ne vidi se, to je neka, meni u prodavnici delovala kao neka boja, zaboravila sam koja ovde se ne vidi, neka plavo, siva nešto, pošto planiram da skinem ovaj trajni lak, možda i to da uvrstim u cilj da bih konačno uradila, dakle ovo da budem fancy za proleće, a pa da, ja sam kupila beauty, šta je, ja imam još nešto. Kupila sam dve maske za lice. Ovo kao nešto svi hvale, ovo je M Beauty Cosmetics. To je valjda neka korejska... korejska maska. I svi to hvale. Bilo je na popust. Ova jedna je za učvršćivanje kože. 30. rođendan će biti sledeće godine. A ovo je za hidrataciju suva koža. I što sam ja još kupila? Ja ne znam šta je ovo. Aha, rezač za olovke, za oči i za usta. To sam sebi zacrtala, oni stari sam bacila juče kad sam sređivala. Nema, jednom kad se krene, to se samo šije. Srdačan pozdrav, 9 sati, urađeno, nič, nič. To bi značilo ništa, nič. Ajde da vidimo od ovih papirića što sam isklonila. Radijator i teretana, hej, baš čudno da izbegam teretanu. Harry Potter na Slavonačkom, to trenutno radim. Evo ga u sredini. A gde mi je ono za gazdu koji mi nikad nije, evo ga tu, nikad mi nije odgovorio, moram da ga zovem. Postavi projekat, snimi pevajući tag. Ha, dobro, ono što nisam uradila jeste izvadila nove izazove za danas koje svakako neću danas završiti. Ljedi da budemo ludi i neobuzdani da vidimo šta je to. Sredi sobicu. Sredi sobicu. Došlo je na poslednji dan. Sobica je ona sobica što je zovem crna rupa. Kupi farmerke. Kupi farmerke... E, vidi, kao da sam znala. Kupi farmerke znači da...
treba kupim farmerke. I danas sam baš, eto, čudno, išla i probala sam neke, ništa mi se to nije dopalo. Meni je ljudi kupi farmerke, to sam farmerke, stvarno sam kreten. Meni su farmerke nešto najgore za kupovinu i bukvalno jednom ih kupim i onda se trudim da ih kupim što više i to radim najređe moguće jer ne podnosim probanje farmerke. To bukvalno ne mogu da smislim očima. Ali zato moram da odem u Ušće. Baš ne mora podbradak da mi se vidi. Idi u pozorište. Hejo, stiglo me je. Ajde da vidimo šta ima sutra na repertoaru. I onda mi ostaju još još tri papirića da koje ću da izvadim sutra. Dakle, očito je da ja neću završiti sve. Očito je. Ali hajde da smanjimo nezavršene zadatke na minimum. Šta ću sledeće da uradim? Evo, pošto sad čitam Harry Potter na slovenačkom, posle toga šta želim da uradim? Šta ću da radim? Ovako ćemo. Evo, znaš kako ćemo? Ovako ćemo. Čekaj. Sljedeće ću da postavim projekat. Eto. Što bi se reklo, što bi nam bio moto u posljednje 2-3 dana, jedan po jedan zadatak, a sad idemo na Harry Potter i kamen mudrosti. Odločim se jedan sine upa, namesto tega je koliko kormog oče brezbrižno na vrgel piše, v je u l je e, na urgel, kako? Na urgel, deveta strana, ljudi, šibamo. Dobro vesta kaj si Petunija misli o nju i o in o ljudeh njune vrste, le, kako zelo se je motiv, kako se je prevario. Nosi ime u zelo dolg in tako močno zakrivljen, da je bilo videti, kot bi si ga zlomil vsaj dvakrat. Ime mu je bilo Ambus Dumbledore. Ba-bam! Tam je sedel na zid poleg mačke, nije pogledal, a čez nekaj trenutkov jo je nagovoril. Kaj pa vi tukaj, profesorica McHoodra? Profesorica McHoodra? McGonagall! Čekaj, Dumbledora niste prevedli ste McGonagall. Kaj pa vi tukaj, profesorica McHoodra? Ves dan. Niste nič praznovali, med potjo sem opazil vsaj ducet veselih skupin. Gospa McHoodra? Je jezno prhnila. Seveda, vsi se zabavajo, kaj pa drugega? Je rekla nepotrpežljivo. Lahko bi bili vsaj nekoliko previdni, ampak ne celo. Bunkeljni, to so normalci, ja mislim Muggles, so opazili, da se nekaj dogaja. In nekateri so se o nedavnih dogodkih pogovarjali skoraj na ves glas. Da bi prav na dan, ko saj veste kdo, znate ko. Koliko imam do kraja prve glave, sonce ti, imam još malo, ajde, ja ću završim ovu prvu glavu. Kakorkoli, če tudi je saj veste kdo izginil, ljuba profesorica, izjemna ženska ste in ne vidim razloga da se izogibate njegovemu imenu. Že najst let poskušam prepričati ljudi, da bi uporabljali njegovo pravo ime, da vidimo kako se zove Voldemort na slovenačkom. Nisu mi iznemerili. Mrlakenstein. Mrlakenstein, sunce ti bolje. Ne razumem, zakaj bi se bal Mrlakensteine novega imena. Mrlakensteine novega imena. Te edini, ki se ne boji, saj veste. Dobro, no, Mrlakensteina. Laskate mi je mirno, rekel Dumbledore. Mrlakenstein ima moči, do katerih se jaz nikoli ne bom dokopal. Samo zato, ker ste preveč, plemeniti, da bi jih uporabili. Še sreča, da je tema tako, nisem zrdel že, odkar mi je Madame Pomfrey rekla. Znači, Madame Pomfrey je ista, Dumbledore je isti, Harry je isti, Dudleyevi su isti, ali Mrlakenstein i McHoodra. Pola 11. Ja uopšte nisam ponosna na ono što ću vam sada ispričati i što sledi. A to je da Nebojša se sad vraća sa predstave. A ja ću sada da spremam večeru u 10:30 uveče. Ali, da je to neka tunjevina, da je to neka salatica, pa da čovek kaže, ne. Ja sam, pošto sam danas takođe failovala sa izazovima, kao što možemo svi to da zaključimo, je li tako? Ja sam danas odlučila da napravim nešto što već duže vremena želim da napravim, da makar se osjećam jednim delom ispunjeno. A to će biti, sad ću da vam pokažem, da li ću moći. Dakle, glavni sastojci su kačkavalj i trebalo bi slanina, ali pošto slaninu dobro nisam našla, kupila sam pancetu.
I ovako ću da zarežem krompir i da to uguram između, da stavim u rernu. Nikad to nisam probala, na Pinterestu sam vidjela te slike i naravno svaki put kad to vidim poželim da to napravim. Zašto nisam napravila? Zaista ne znam, ali ću to uraditi da bih, ne da bih se osjećala ispunjenije, nego da bih se osjećala ispunjenije, da budemo realni. Krompir, panceta, i sad ćemo da krenemo. Zašto pokušavam da radim nešto u čemu nisam dobra? Napravila sam haos od kuhinje i nisam napravila ono što sam htjela, zato što nisam uopšte razmislila dobro da ne mogu da rasečem krompir i da ubacim nešto kako se ubacuje to unutra, razumeš ti me? Nego sam napravila nešto drugo, pokazat ću vam na kraju šta, ali 11:30 je. Uvek mi se ovo dešava, dobijem neku želju mnogo kasno, ne na vreme. Ne smem psihički da padam. Skoro je ponoć. 16 strana, završila sam prvo poglavlje, Fant ki je preživeo, ja se tako zovem. Fant ki je preživeo. Komplikovano je zato što je jezik dovoljno sličan, a potpuno različit. U stvari, meni je sličan. Ja prvi put kad sam čula slovenački u životu, ja sam mislila da je to kineski. Znači, ništa mi tu nije bilo jasno o čemu se radi i kojim se jezikom priča. Ali sam se vremenom, hvala Bogu, navikla, već 6 godina to slušam. Tako da, meni je dovoljno sličan da ga razumem, a opet ove reči neke stvarno ne mogu da razumem. U svakom slučaju, to je problem, zato što onda ja kao razumem poentu rečenice, a nije poenta da razumem poentu rečenice, nego je poenta da razumem sve, jel tako? Poenta meni makar ovog izazova je da ja naučim neke nove reči, da rečenicu ono, nešto bolje umem da sklopim. Jer ja umem na slovenačkom, razumem skoro sve, ne razumem baš možda sleng, a možda baš sleng i razumem. Pitanje je, niko mi nikada nije rekao ovo ti je sleng, ovo nije sleng, ja sam samo neke reči naučila. Ali je point, vola bih da umem da sklopim rečenicu da se ljudi ne smeju kad to uradim. Ponoć je. Ovo što sam stavila da se pravi još uvek nije gotovo. Tako sam se ispalila i loše procenila da uopšte ne znam na što će da liči ovaj vlog. Ništa meni tu nije jasno, ali ću da ga objavim jer je pretposlednji, pa ćemo da vidimo da se potrudimo za nedelju da to na nešto liči. Neću još da se odjavljam za svaki slučaj, možda mi se desi da budem produktivna do kraja ovog vloga. Ovako to izgleda. Iako nije kako sam mislila, ipak izgleda brutalno.